stado za raznim čobanima. Znate ko je ovo rekao? Nikola Kojo. Dobar dan za početak, samo da otvorim papire. Obraćam vam se u ime huligana, soroševaca, lažne elite, stranih plaćenika, izdajnika, mrsomuda i svog ovog ološa koji stoji iza mene. Ovaj ološ je podržao ubicu Saleta Prangiju, zaštitnika koji nikad nikog nije zaštitio, ono koji je ušao u kampanju, a nije dao otkaz i tako dalje i tako dalje. Ne, Aleksandre Vučiću, ovi ljudi iza mene su podržali čoveka koji se godinama bori protiv tebe i tebi sličnima, samo činjenicama i odbranom prava i pravde. On ne voli da se o njemu govori, on je stidljiv i vaspitan čovjek i zato nećemo o njemu, i Biljana je dosta toga rekla. Ali nećemo ni o tebi sličnima, Aleksandre, jer takvi ne postoje. Takvi koji su spremni da huškaju svoj narod, da se okrene jedan protiv drugoga, su iskorenjeni još u prošlom veku. Ili možda nisu, ili su samo okrenuli gunj, pa je sad ovčija koža natopljena mašću četničke gibanice sa unutrašnje strane do srca, a spolja evropejski lister sa patriotskom kravatom. Da ne okolišam više, ovo što si uradio sa kontrapodrškom 650 javnih ličnosti na 5 dana pred izbore, čuješ, ovo je potez jednog očajnika. Osim što je nekreativno, plagijatorski, huškački, ono je kukavički i pre svega netačno. Netačno, zato što je ovaj ološ, kome i ja sa ponosom pripadam, sam smislio i rešio da predloži Sašu za kandidata. A ti si naredio službama da pocepaju par strana iz imenika i sad šiljiš olovku za tefter osveta onima koji su vratili podršku. Misliš li da tim ljudima iz službi kojima ti naređuješ nije preko glave da se bave trivialnim stvarima kao što je praćenje i prisluškivanje tvojih političkih protivnika? Ti, čoveče, vređaš inteligenciju i čast svake profesije u ovoj zemlji po kojoj divljaš. Šta misliš kako je policajcima koji su one noći u Savamali morali da se ogluše o pozive građana? Zar misliš da njihova usna nije krvava od sopstvenog ujeda kad pomisle da je neko i njihovu decu mogao da veže, a da časna profesija za koju su se školovali ne sme da se odazove? Zar misliš da svaki klinac, polaznik škole za policajce u Kamenici nije pomislio kad je nađeno oružje u blizini tvoje kuće, pa zašto nije postavljena zaseda da vidimo ko to ima nameru da puca iz zarđalog oružja municijom iz različitih kalibara dok se 80 i nešto bezbednosno opasnih osoba šeta unaokolo? Šta misliš kako je porodicama i kolegama Omera Mehića i posade?
Jel misliš da ne postoje članci u kojima je objavljeno da je helikopter sa bebom sleteo na Surčin? Kako je novinarima koji moraju da pišu o tvojim podvizima i koji moraju bezočno da lažu, iako su često svedoci tvojih hobija, vađenje dece iz snegova pored gomile rmpalija u tvom obezbeđenju, dizanje i ispuštanje granice aflatoksina, pa onda tvoj sportski ribolov, uhapsiš kriminalca pa ga poljubiš i pustiš. Pa onda malo pustiš crkvu na šinama, pa zaustaviš crkvu na šinama, pa onda budeš spasitelj i tako ode dan, jel da? Pa kako je lekarima, pa prosvetarima, pa zanatlijama, umetnicima, pa penzionerima, pa... Ne mogu više, Aleksandre Vučiću. Nemamo mi više ni vremena, ni snage za tvoje podvige. Ne može se više čuti ni BDP, ni GDP, ni najbolji u regionu, ni veći rast od Nemačke, ni sve ostalo što ti pada na pamet u časovima dokolice. Vreme je da vratimo pamet i osmeh, pa makar nikad ne videli tvoj BDP, GDP, MMF, SNS, SPS i sve ostale skraćenice kojima mašeš. Možda je bolje da budemo siromašni kao Kubanci ili Polinežani, ali srećni i da nas niko ne deli na bezube i svezube, na patriote i na izdajnike. Nikada, garantujem ti, nikada nećeš uspeti da ovaj ološ posvađaš sa bilo kim ko se voljno ili nevoljno našao na tvojoj listi. Napravio si veliki previd, Aleksandre Vučiću. Hteo si uz pomoć topova i lovaca da imaš više pešaka i postaneš kralj, ali si ipak nekako ispao, da vidim kako ćete prevedete samo, skakače. To, da. Neko ti je, Aleksandre, ukrao kraljicu mudrosti i dobrote. Potezom 650 si sam sebe matirao i stavio tačku na svoje bahaćenje. Zbog svega ovoga zaslužio si keca za kraj vladavine i ovi ljudi i svi normalni i vaspitani ljudi će ti zaključiti keca i zaokružiti ga u dnevniku istorije 2. aprila. I samo još jedno obaveštenje, novi razredni starešina zvaće se Saša Janković. Hvala.